ime je Ćutolog, javljam se iz Portoroža, danas je baš onako dan čudan, vetrovit, more se uzburkalo, ludnica i tako dalje. Danas sam teo da govorim o kursevima, odnosno zašto ti kurs iz neke oblasti neće doneti, šta će ti doneti, a šta ti neće doneti. Ja smatram lično da kurs je, posebno kad si početnik u nečemu ili u nekoj oblasti, da li je, ne znam, to šta god može da bude, može da ti daje taj početak dobar, da ne moraš da se zezaš ti sada da tu sklapaš neke kockice i ostalo. Znači, početak ti je omogućen da jednostavnije prođeš. Znači, imaš neku lovu, spreman si da uletiš sa tom lovom u tu priču i sve. A ako nemaš, onda moraš da čeprkaš sam i onda istražuješ i buđiš i tako dalje. Dok ne dođeš nekako, onda je teže, zato što u stvari sve to već postoji na internetu, samo što je posejano na raznim mestima, pa onda ti sam moraš da ideš po YouTube-u, da čeprkaš, da tražiš, da ovo, da ono, ne bi li neku osnovu oformio, jer je ta struktura ono što se prodaje. Znači ti tamo na kursu imaš prvo, drugo, treće, četvrto, peto, šesto, deseto i tačno znaš, imaš neki tok, a ovamo nemaš. Ovo je rekao, ovo je rekao, ovo je rekao, ovo je rekao, ovo je rekao i sad ti nekako to treba da iskristališe sam sebi u glavi. I to, a drugo, to te opet ne spašava istraživanja samostalnog traganja i ostalo. Naprimer, ti završiš taj kurs ili ne završiš, svejedno, i dođeš na neki nivo, opet moraš da tražiš sam, moraš da se usavršavaš, moraš da trošiš na kraju krajeva vreme i trud da bi postao dobar u tom nečemu što želiš, u toj oblasti koju si izabrao. Eto, to je, znači ne možeš da pobegneš od toga, da neće niko da ti sve onako, što kaže, okruni i da ti da kao na tacni. Znači, opet ćeš morati sam da uradiš da bi bio dobar u tome, definitivno. Znači, to samostalno istraživanje na kraju krajeva svakome dođe, niko to ne može da obiđe. Eto, da preskoči u stvari. Eto, toliko o tome i onda pričamo sledećom prilikom.